iskreno svi jedva čekamo da počne to, odužilo se kako se približava, tako sve nekako duže traje, ali eto sutra u 7:30 kreće, tako da svi jedva čekamo i silno smo motivisani da dobijemo tu utakmicu. Pa sigurno da njihova fizička priprema, oni su dosta fizički spremni, dobro plivaju, tako da ako uspemo da zaustavimo te njihove kontre i to naše kontrolisanje lopte u napadu, mislim da možemo da se nadamo povoljnom rezultatu, tako da mislim da se i sutra više mi pitamo i kako ćemo mi da kontrolišemo igru i da odigramo, ali kao što sam rekao, svi smo motivisani i svi jedva čekamo da to krene, tako da ne sumnjam da ćemo odigrati dobro. Pa prelepi osjećaj, mislim, ovo je sada malo specifično zato što se igra u 4 različita grada, grupna faza, to je prvi put sada, ali od četvrtfinala, tačnije osmine finala, se selimo u Budimpeštu, na Margit Sigetu, gde je hram vaterpola, gde je Mađarska zemlja vaterpola i svaka utakmica je prelep osjećaj, pune tribine, tako da verujem da Mađari žele da ovo osvoje, ali mislim da je i konkurencija izuzetno jaka, tako da smo tu i mi, i Španci, i Grci, bit će izuzetno, izuzetno jak turnir. Nadam se da ćemo dogurati do kraja i ako Bog da, to finale odigramo pred punim Margit Sigetom. Idemo korak po korak, utakmicu po utakmicu. Nama je cilj prvenstveno da dobijemo tu utakmicu s Amerikancima, pa ćemo kasnije razmišljati o eventualnom finalu.